Pa na pamet sad. Ova dva se ugušila od ugljen monoksida kod Branka, stan zaključan, njemu se mačka ugušila. Na kom spratu ste vi? Na 6. spratu. Ajde, ispričajte mi. Ne mogu. Samo kratko mi rešite. Ne mogu. Pomenuli ste da su vam papagaji uginuli. Kažite mi nešto, molim. Ne mogu ništa da vam kažem. Ne, kažem, papagaji su pogušeni, šta je još sa stanom? Stan je crn kompletno, na 6. spratu. Na 6. spratu crn. Crn od dima. Dima. A šta, dim je gore išao, jel? Dim je gore išao, sve gore... Koga ste imali još u stanu, komšije? Supruga mi je bila u stanu, izašla je. Ja sam ovo, preko puta komšije, sve se izašlo? Nema, preko puta su jedni Grci podstanari u stanu, ne znam gde su stani, ne zaključan. Jedni su još u stanovima, nisu ih izveli. Šta će biti, tako će biti, vidjet će biti. Nema povređenih, samo su... Hvala.